Žarko, ajde sine, diži se, ajde. Evo. Žarko. Evo. Ajde, diži se, ajde. Žarko, stvarno je sad dosta. Ajde, diži se, gotovo je. Nema više čekanja. Dobro. Pa dobro, sam ja medvjeda rodio, ali šta? Šta je zimski sanje? Šta je bilo? Pa diži se, šta si ti, jesi umro, šta ti je? Pa dobro, čemu, panika, pa jesi evo. Bolestan? Ne. Ajde, diži se onda. Ajde, dođem. Na livadi, kraj jasena, stoji jedna. E, pa znam ja šta će tebe probuditi. Šta je ovo, Žarko? Šta je to? Mobil. E, te, nemaš ga više. Čekaj, čekaj, da. Evo. Aha. Šta radiš? Si lud, perem zube, šta mi radi? Pereš zube, vidi pastu. Gdje se pasta stišće? U sredini. Po sredini ću ti ja sad opaliti jedno između očiju. Znači, od ozdola ravnomjerno se stišće. I ne uzima se toliko paste. Ne poliraš auto. Rekao si da dobro perem zube. Rekao sam, ali da trljaš puno, a uzmeš paste 5 mm koliko je nokat na malom prstu. Hoćeš da bankrotiram? Šta si ti, princ neki, šta si ti? Dobro, daj, pazi malo s ovim. Tim Prekardašijan, jesi to? Tata, pa daj, dobro. Samo još da vidim, jesu to tebi dlake izbile neke, a? Dlake, da. Nisto, to je sjena od četkice. Ma vidi šta sam ja našao, pa ne mogu vjerovat, ja i moja mala beba, vidi koliki je on bio, on je bio ko zrnce pjeska. Žarko, ajde dođi brzo, dođi da vidiš šta je tata našao. Šta je? Jesi se digao više, brate mili, pogledaj, našao sam iza tamo slika, ti i ja, pa ko, mam, ne možeš vjerovat kako smo lijepi, a ti ko šećer, vidi. E, ja bi kave, ali imaš. Šta bi? Kave. Kako ćeš kavu? Pa, ono, klasično, espresso sa... Nemo, sine, nije automat, nema automat, ima ova za skuhat. Kako ćeš kavu? Dobro, može i ne sa malo više pjene. Dobro, imaš tu čaj, ajde ti, ne znaš isto. Pogledaj, ovo sam ti htio pokazati. Znači, ti i ja na sred smiče klasove držimo se za ruke. Pogledaj, a ti slada ko med, vidite. Vidite? Tata, pa to je crno-bijela slika. Pa crno-bijela, valjda sam, ne znam šta je bilo, valjda sam u Sefiji sliko, znaš. Ja imam 18 godina. Pa šta fali, to sam ja u Sefiji, evo vidiš da si ti i ja na smiči klasovanju. Tata, to si ti sa svojim tatom, daj pogledam. Ma kaka to, pa nije to. Ajoj, vidi mene. Aha. Vidi mene stvarno s mojim tatom. Bravo, sine. Pa da, sad vidim po modi. Ali pogledaj što sam imao kosicu dugu. Sad vidiš kako smo nas dvojica slični. Jel smo pljunuti? Pljunuti, isti ti ja. Pogledaj. Ja sam imao tu dugu kosicu, šta tu imam 5-6 godina, vidiš? A izgledam ko ti sad. Samo da pustiš kosu. Vidi. Daj, tata, je dobro, ajde. Ajde, obuci se. Isti, pljunuti ja. Dođi, sine moj, da se nadišemo malo ovog zraka, ovog svega, ha? Kako je to prošlo, vidi ga, koliki si izrasto, to je ko tele moje. Pravi si ja, vidi ga, ko beton, ha? Pogledaj ti ovo, pogledaj, jest da je malo je, znaš, neke svježe malo da udahnemo, ali vidi ti te prirode, sine. 18 godina si ti navršio. A. 18 ćeš sad, evo, za koji dan, jel tako? To je to. Prekrasno, vidiš ti kako ta priroda... Pa čovjek se mora pitat šta je čovjek? Šta je sreća? Čemu se mi možemo nadati?
Pa da je ovo sve nastalo, pogledaj ti tamo iz one tamo daljine negdje iz svemira, jedna točkica je bila to mrvica, zrnce pjeska. I to je eksplodiralo i sve ovo nastane. Pa to ne možeš vjerovat, sine moj, ti ova priroda. Ovo sve je nastalo iz jedne mrvice, točkice. I kako nećeš onda? I sad se treba malo baciti u taj život. Treba živjeti, nije to jednostavno. Život ti je takav, čupav i dlakav. Kad ga obriješ, nije nikakav. Sine, sad tek borbe predstoje, sad će bit. Život je ko banana, samo te gule. Tako da ti, ja ću te pripremiti, evo. Ti ćeš ući u to i ti sad moraš početi živjeti onako kako se živi. Nema više. Od sad je red, rad, disciplina, muka, borba. Sve ti sad počinje. Tako da... Žarko! A jesi bezobrazan. E, stvarno si bezobrazan.